Reprezentacija Srbije je ubedljivo poražena, ali ubedljivo poražena i popila je takav šamar od najslabijeg tima u grupi Australije, a mučili smo se, ne znam koliko, 24 minuta smo dali samo jedan gol. To je više nego sramota, ali to smo i zaslužili. Tražili ste, gledajte. Fokusirali ste se da uništite vaterpolo klub Partizan. Prvo predsednik, Tatjana Rakas i ostale budale, a posle i neke legende Partizana. Znači, to vam je bio fokus, da uništite vaterpolo klub Partizan. Evo vam sad šta ženjate. 2 puta smo uzastopno bili vaterpolo pobednici olimpijskog turnira. Sad imamo ovo.